Milica je otkrila koliko se život promenio sada kada je Terza upoznao Barbaru. Milica Veličković je prokomentarisala kako je na nju uticalo to što je njen bivši verenik upoznao njihovu ćerku Barbaru. Ona je istakla da to nije mnogo promenjalo u njenom životu i da sve stvari vezane za bebu i dalje obavlja sama. Milica je progovorila kako uspela da iskontroliše svoje osjećanje prema Terzi i da sve uradi da trenutak za bebu bude što lepši i prija. Zbog nje sve mogu da istrpim i da ćutim na mnoge nepravde. Dokle ću tako moći, vidjet ćemo. Ona je otkrila kako iskustvo prvog susreta njene ćerke Terze pomaže da razmisli o budućnosti i budućim komunikacijama. Iskreno meni lično to ne znači ništa jer ja sve i dalje sam radim oko nje i ništa mi nije olakšalo njegovom pojavom. Kupam je sam, hranim, vodim je kod lekara i tako dalje. Ništa se nije promenilo što se tiče mojih obaveza, niti mi nije nešto olakšalo jer on nije baš nešto uključen. Ali svako ima svoj izbor i svoje prioritete, otkrila je Milica za red.